Legenda o crvenom pandi. Koju ćeš priču za laku noć, Zekane? Onu o vozovima? Ne, hvala, Ružo. O tigrovima? O mesecu? Ružo, teo sam čuo stotine puta. Želim neku novu priču. U redu. Da razmislim. Jednom davno živeše jedan mali crveni panda. Živeše mali crveni panda koji je želeo da bude hrabar poput lava. Ha! Dugo je koračao danima, sedmicama, kroz vrelu i suvu pustinju. Potom naiđe na napušten brodić i uputi se preko sedam mora. Ružo! Ružo! Šta se dogodilo, Zekane? Nastavak priče o crvenom pandi. Nisam mogao da zaspim. To je najbolja priča na svetu. Oh, u redu. Pa, crveni panda je naišao na ogromnu snežnu planinu. I dok se peo na sam vrh, na jednom... crveni panda se okliznuo i survao se niz planinu, ali se nije povredio. Onda je nijotkuda naišla mudra plava sova. Reče mu, prati me i otkriću ti gde ćeš da nađeš pravu hrabrost. Potom je brzo odletela i izgubila se iz vida. I šta se onda dogodilo? Treba da pomognem Stani. Vidimo se pred spavanje. O, ne mogu da čekam do tada. Šteta što nemaš rolšuje, Medonjo. Igrali bismo se zajedno. Da, šteta je. Zdravo, Bane. Zdravo, Medonjo. Treba da čujete priču koju je Ruža izmislila. Važi. O čemu se radi? O crvenom pandi. Spremni? Nekada davno živeše crveni panda koji je želeo da bude hrabar poput lava. I onda... Ko je crveni panda? On nije stvaran. To je samo priča. Obožavam priče. Nastavi, Zekane. Hvala ti na pomoći, Ružo. Imam toliko posla sa igračkama. Hajde da razvrstavamo po bojama, Stano. Juhu! To je Plavka. Šta li hoće? Zdravo, Plavka. O, šta se posle dogodilo? Pošto je crveni panda pošao za plavom mudrom sovom? O čemu to govoriš, Plavka? To je Zekanova priča za laku noć. Obožavam pande i sove. Ispričaj mi. I meni. U redu. Ove rolšuje su za tebe, Medonjo. Možemo da ih vozimo zajedno. Hvala. Pitam se kako se završava Ružina priča. I ja. Zekan mi je rekao za mudru plavu sovu. I žirići žele da čuju priču do kraja. Treba da čekam do večeras da bi čuo kraj. Ali... ako bismo svi zamolili Ružu, ispričat će nam sada. Da, sjajna ideja. Vozi svoje rolšuje, Medonjo. Probat ću kasnije, Bane. Molim te. O, najlepše te molimo. Sada treba da pomognem Stani. Ja želim da čujem kraj tvoje priče. Hajde, Ružo. Šta se dogodilo kada je crveni panda krenuo za plavom sovom? U redu. Reći ću vam. Reći ću vam kasnije. Kada? Na kraju dana. Na igralištu. To. Hvala ti, Ružo. Blago tebi, Ružo. Ti znaš kraj priče. Posebna priča zahteva posebnu pozornicu.
Hoćemo li sada da vozimo rolšue zajedno? U redu, Bane. Videćeš, letećeš kao munja. Šta kažeš na to? Veoma je strmo. Možda je bolje da vozim po ravnom. Ne, ja ću biti uz tebe, Medonjo. 3, 2, 1, kreni! Da! Prošli smo najgori deo. Medonjo, jesi li dobro? Da, valjda. Popravit ću ovo. Za ti li čas ćeš biti na rolšuama? Više volim da hodam nego da se vozim. Oprosti, Bane, nemam dovoljno hrabrosti za ovo. Ružo, tražila sam te svuda. Šta se dogodilo? Ne znam kako da završim priču. Nikako da smislim kraj. Svi će biti baš razočarani. Igralište je božanstveno i svi smo uzbuđeni. Ne brini, crveni panda će doći i reći nam šta se dogodilo, videćeš. Ali stano, crveni panda ne postoji. Medonjo, popri se na scenu dok proverim reflektore. Ja? Na scenu? Ne brini, Medonjo, i ja ću. Brzo, kreni sa mnom. Stano, šta si naumila? Treba da pomognemo Ruži i nemamo mnogo vremena. Da, vreme je za kraj. Wow, legende o crvenom pandi. S nama je naš pripovedač Ruža. Dakle, crveni panda pokušao je da nađe plavu sovu i onda je... Promena plana, drugari! Mi ćemo da vam ispričamo pravi kraj priče o crvenom pandi. To je zaista crveni panda! Putovah dugo preko 7... Mora! O mora! I... Gora! Da, tražih mudru plavu sovu. Samo ona može da mi podari hrabrost. Pa, gde je tvoje plavo perje? Treba mi i to smesta. A gde bi mudra plava sova mogla biti? Evo me, ja sam plava mudra sova. Tu je tu! Ja ne treba tebi da podarim hrabrost, jer ti već jesi hrabar. Prešao si mora, prešao si gore i popeo se na pozornicu pred svoje prijatelje. Ti si najhrabriji medved na svetu. Crveni panda? Tako je. Crveni panda. Hvala ti, mudra, lepa ružo. To jest, mudra, plava, sovo. Živeo crveni panda! I mudra, plava, sova! Ružo, možeš li da mi ispričaš još jednu priču? Kao onu o crvenoj pandi. Nekada davno živeše plavi zec koji se ušuškao u svoju ljuljašku i smesta zaspao kao top. Ne spava mi se. Želim da čujem priču. Večeras je red na tebe da pričaš priču. I ova priča se obistinila.
strašni zmaj Zekan. Hajde ponovo da igramo ružičastu princezu. Ostoja naprosto obožava tu predstavu. Dosta s princezama, molim vas. Treba nam avanturistička predstava s herojima. O, i magijom. Treba nam priča koja će svima da se dopadne. Hej, šta je to? Priča o princu i zmaju. Davno živeše prelepa princeza. Ha? Koju je u zarobljeništvu držao neustrašivi zmaj. Zmaj! Zmaj je bio toliko zastrašujuć da se niko nije usudio da spase princezu. Sve do dana kada je hrabri princ, pa to sam ja, odlučio da spase princezu. Princ je imao prijatelja čarobnjaka. Jeste li rekli čarobnjak? I rekao je princu da može da porazi zmaja svojim najjačim oružjem. Oh, mačem! Ne, konjem. Čarobnjak je začarao konja i učinio ga najbržim u čitavom kraljevstvu. Hoće li princ Bane da me spase, prelepu princezu? Zmaj je izašao iz pećine da se suoči s princem. I ma koliko zmaj beše brz, princ je bio mnogo brži. Zmaj se toliko umorio da je zaspao. I princ je uspeo da spase princezu. Ovo će da bude sjajna predstava za Ostoju. Dakle, Ruža je pripovedačica. Ja sam čarobnjakinja, Bane je princ, Stana je princeza. Ko će da bude zmaj? Ja! Da nisi premali? To nije istina, zar ne, Ružo? Ja sam videla prave zmajeve i oni su ogromni. Pravi zmajevi, Plavka? A šta je sa tobom, Edonjo? Hoćeš li da budeš zmaj? Nipošto, ja gradim pozornicu za predstavu. Ako Zekan želi da bude zmaj, neka tako i bude. Jubi! Ali nemamo kostim zmaja. Nema veze, napravit ću ga. O, ja ću da ti pomognem. Znam tačno kako zmajevi izgledaju. Hej, ne troši toliko lepka, treba mi za štapić. Ali, Plavka! Ovo će da bude moj magični plašt. A ti uzmi onaj materijal za sebe. Hej, što to Medonja namerava? Pravi pozornicu za predstavu. Ruža i drugari pripremaju pravu predstavu. Mislim da se zove Princ i zmaj. O, ko su glumci, Medonjo? Bane je princ, Stana je princeza, a Zekan će da glumi zmaja. Zekan? Zmaj? To je teška uloga za malog zeca. Moćni čarobnjak Plavka je začarala konja princa Baneta i učinila ga najbržim u čitavom kraljevstvu. Abraka, zumka, konjaka, vizaka! I princ Bane krete u potragu za zmajem. Za zmajem! Moćni zmaju! Tako si velik, veliki, moćan. Zekane, treba da deluješ zastrašujuće. Tako bi bilo da neko nije uzeo moj rep. Trebalo mi je materijala za štap. I pravi zmajevi su ogromni i bljuju vatru. I zmajevi postoje. Ne brini, Stano. Zmajevi su plod mašte. To ti misliš? Pravi ili ne, zmajevi izgledaju zastrašujuće. Oprosti, Zekane. Naći ćemo rešenje. Dovoljno sam velik da bih glumio zmaja. Vidjet ćete, drugari.
Ovde me niko ne vidi. Napravit ću najbolji kostim zmaja na čitavom svetu. Sjajno, drugari! Sve je spremno za našu predstavu. Zahvaljujući Cvrkiju i mi. Mislim da je vreme da počnemo. Kostim je konačno gotov. Ništa ne vidim. Skinut ću masku. Zaglavio sam se. Opomoć! Možda da se nekako izmigoljim. Gde sam? Au! Ovuda. Mislim. Jeste li spremni? Zmaj još nije stigao. Pitam se kud je Zekan odlutao. Ja sam za sve kriv. Nije trebalo da mu kažem da je premali. Hajde da ga potražimo. Zekane! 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 U pomoć, drugari! Zaglavio sam se! Oh, Zekane? Pomozi mi, plavka! Oh, wow! Zmaj! Uhvatio je Zekana! Ne brini, Zekane! Spašću te! Idem po pomoć! Bane, u pomoć! Pravi, veliki zmaj je uhvatio našeg Zekana! Šta? Sigurna si? Brzo, idem po drugare! U pomoć, drugari! Oh, plavka je u pravu! To je pravi zmaj! U pomoć! Spasit ću te, Zekane! Hej, ostavi Zekana na miru! Bane, jesi li to ti? Zekane? Spašću te, ne brini. Napravio si sjajan kostim, Zekane. Bio si u pravu, Bane. Zaista sam premali. Zmaj može da bude neko ko je makar 4 puta veći od mene. 1, 2, 3, 4. 4 puta veći. Tako je. Zekane, pošto si napravio najbolji kostim, zar ne želiš da budeš najbolji zmaj? Da, ali... Mi ćemo da ti pomognemo. O, ovo je fantastično! Bićeš najbrži princ na čitavom svetu. Hvala ti, mudri čarobnjače! Tako je princ Bane na konju otišao da sretne strašnog zmaja. Šta je to bilo? Bravo! Spasi me, hrabri prince! O, naravno! Bez straha, lepa princezo! Čuvaj se, prince! Bez straha, najbrži sam na svetu! Bravo, kroplje! Zmaj se približava. Ne brini, Cvrki. Zmaj je veoma umoran. Bravo, prinče! Zmaj je konačno zaspao. Hrabri princ Bane me je spasao. Živeo nam zmaj Zekan. Najbolji zmaj na čitavom svetu. Uz malu pomoć mojih prijatelja. Drago mi je da je predstava bila uspešna. Zar ne, Zekane? Zekane? Wow! Wow. Ej! Zaglavio sam se! U pomoć! Da, Zekane, za to služe prijatelji. Ostoja je žedan.
Obožavam žurke. I ja, Ružo, obožavam da prespavam kod tebe i Zekana. Da, a ja obožavam gađanje jastucima. Vreme za mleko. Izvolite. Uhu! Gađanje jastucima je naporno. O, ne. O, biljke. Zaboravila sam da su i one žedne. Hajde, da ih zalijemo. Spremi se, Zekane. Pogledajte, zmija! Ja se ne plašim zmija. Nija. Hajde, Zekane. Neposlušna zmija. Laku noć. Laku noć, Ružo. Ti hrčeš, Zekane. To nisam ja. Ali, ako to nije bio Zekan... Ko bi to mogao da bude? Veoma čudan zvuk. Pitam se odakle dolazi. Zvuk? Nisam primetila. Možda Ruža zna odakle zvuk dolazi. Ko je to? Neko je na vratima. Hajde, Ružo, da vidimo ko je došao. Ko je? Mi smo! Zdravo, Plavka i Medonjo. I vi ste čuli one zvuke? Ohoho, baš čudno. Wow! Jel da? Ja nisam ništa čula. Opet taj zvuk. Pitam se, odakle dolazi? Ne znam, ali saznaćemo. Možda je čudovište. Sa tri glave. I 16 nogu. Purpurne i žute kose. La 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 la. Ne brini, Plavka. Drugari se šale. Nemoj da se plašiš. Plašim? O ne. Ako je čudovište, omađijaću ga. A želim, ja samo želim da znam da ste dobro. Dobro sam. Nikad bolje. Smiri se, Medonjo. U redu je. Sve je. Zvuk dolazi od nekud s polja, siguran sam. Mislim da sam već čula takav zvuk. Možda za vrijeme oluje. Ali nema oluje. O, nebo je bez oblaka. Nema kiše. Obožavam oluje i to one najbučnije. Ja ne volim, ja se bojim oluje. Ne, ja se ne plašim oluje. Rar! Ja se ničega ne plašim. Kuda je otišla Plavka? Tu si, Plavka. Šta to radiš? Ja sam samo zadremala. Nije vreme za spavanje. Idemo da otkrijemo odakle dolazi zvuk. Šta je to? Možda je oluja pod zemljom. Nema podzemnih oluja, Medonjo. Ali zemlja se pomera. Hajde da istražimo.
Mislim da ne treba. Tako je mračno. Više nije. Hajde da se trkamo do igrališta. Drugari, čekajte me! Nije vreme za igru! O, slušajte, ona trampolina pravi čudne zvuke. Možda smo to čuli. Ne, to nisu isti zvuci i slabi su. Čuju se ponovo. O, plavka. Ups, tako sam nespretna. Okliznula sam se. Ha, kakav je to zvuk? To je sigurno strašno, ogromno čudovište. Siguran sam u to. Hajde da pratimo taj zvuk, pa da tako otkrijemo odakle zaista dolazi. Idemo ovuda. Ne budi smešna, plavka. Dolazi odande. Ne, ne idite tim putem. Pitaćemo Ostoju. On sigurno nešto zna. O, čekajte mene! Aha, male žirevi prave buku. Ali žirići nisu toliko glasni. Niti oni tresu tle. Ali kako Ostoja uspeva da zaspi? Šta? Ko? Gde? O, zdravo. Otkud vi na brdašce tu? I to usred noći. Glasna buka nas je probudila i ne znamo odakle dolazi. Mislili smo da je oluja. Ili čudovište. Zar nisi čuo? Ne. Opišite mi buku. Čuje se nekako ovako. Bau, babo, babu, babu. Ne, ovako je. I ovako. Hej, stano. Nije stana, već Ostoja. Izvinjavam se. Tako mi je žao. Dosta! Prekini s tim groznim zvucima! Oprosti, plavka, ali ne znam kako. Zvuči baš kao moj stomak kada sam gladan. Tako je. Mora da se Ostojino korenje buni. Da nisi gladan ili žedan? Pa... nije padala kiša par dana, pa je moje korenje sigurno žedno. Hajde, drugari, idemo po vodu za Ostoju i za njegovo žedno korenje. Ups, izvini, plavka. Dosta, Medonjo, ja sam na redu. Hvala, drugari. Osećam se sjajno. I više neće da vas bude neobični zvuci tokom noći. Kad smo kod spavanja, čini mi se da je već veoma kasno. Da, vreme je za spavanje. Laku noć, Ostoja. Laku noć, drugari. Ružo? Da. Drago mi je da ja nemam žedno korenje. Moj stomak je tako glasan. Ali da imam korenje, pojela bi sendvič sa šunkicom. Laku noć, Zekane. O, ne.